gradski štab za vanredne situacije doneo odluku da se javni transport organizuje do 19 časova. Danas sam obavio sastanke sa predstavnicima najvećih trgovinskih lanaca u Pančevu i sa predstavnicima banaka. Cilj ovih razgovora je bio da se u ovim trgovinskim lancima u određenom vremenskom periodu obezbede kase gde će volonteri brže moći da prođu koji kupuju robe za najstariju populaciju. Negde je preporučeno, sugerisano pa i dogovoreno s ovim bankama da po našim zahtevima ili direktnim zahtevima naših sugrađana iz ove populacije izlaze na teren i vrše ovu vrstu isplate.